Ne, nego hoću da kažem narodu da je ovo samo i dokaz da od institucija nemamo ništa, da od političkih organizacija nemamo ništa, od zvaničnih, nezvaničnih medija nemamo ništa, nego da smo kao narod osuđeni na samo organizaciju i na samo odgovornost. Meni je krivo ako veruješ da smo mi ušli u 8 sat. Verujem, da. I da je neko ko je hteo iz Crne Gore mogao da dođe danas u Novi Sad. Da Novi Sad nezvanično ima od 300 do 500 hiljada stanovnika i da je onda i prirodno da evo i posle podne kad je neko i završio radnu obavezu da dođu za ovoj temi. Meni je ono... Nemamo drugu smenu i najviše boli to što smo 8 sati ovde, a broj se smanjuje. Prosto ljudi su obavešteni, ljudi znaju. Nema više ko ne zna. Evo, znači, samo svi sve znaju. Preko nas u prvom navratu, posle 24 sata, 1,5 miliona ljudi zna. Prošli put. I cijela nedelja, i skidali su video materijale, pa je bila konferencija za medije, pa i to eksplodirao Twitter vezano za to. Tako da, postoje samo možda bezobrazna i perfidna opravdanja ko bi nešto dao na ovu temu. Jer gledaj, nismo došli da rušimo državu, na moj život. Nismo došli da rušimo ustavni poredak, nismo došli na politički skup, došli smo za troje maloletne dece iza koji stoji sud kao nezavisna grana vlasti. Ako to nismo sposobni da sačuvamo, onda treba da počnem da se molim za što pred imamo jedno kolektivno stradanje. Ali ne u smislu da imamo tragičnih posljedica, ne daj Bože, nego kolektivno stradanje, pa iz tog Feniksa, ako uspemo da se izdignemo, da zanovimo državu i sve ovo ostalo. Jer ovako, ovo režim sad kad gleda, kad budu prošli na ovoj temi, pa šta je sljedeće? Nema, ono, pun gaz. Ne, to je ono. E, toga se ja plašim. I zato ja govorim narodu da batale sve i da brat do brata složni zinat. Da mi kao narod vratimo državu narodu. Sve ovo ostalo, evo i ti znaš. Gde su razni YouTube kanali? Gde su neki mediji? Koji ja sam to spominjao pre te godine. Dobro, ali evo sad s punim pravom. Spominjao sam, da. A morate snimam, zato što ti zaslužuješ, brate. Mislim, gde su? Uzmi slovo ti. Ovaj. To je, ja mislim, bilo Karaburma, dobro poznat. Ti, no. Ti si tad bio, ako se u kućnom pritvoru. Kućni pritvor na nogica. No. Aca je bio tad na Karaburmi. No. Do Karaburma samo do okretnice sa prvim zgradama brojala je samo 3000 ljudi. Za ono zgaženo dete, vrat. Tako je, da. I to je bio, da kažem, jedan od najvećih penala. To smatram, znači što se tiče top 3 penala, prvi penal je tvoj generalni štrajk, druga stvar je Karaburma i treća stvar je ova. Znači, da. Dobili smo šansu, nijedno od tih šansi nismo iskoristili. Mi smo primili testovima, golove kroz noge, vrat. Mi smo tim testovima kao narod pali. I ono što, je, što mene vređe i što mene boli je to što, ajde, ako nekad nisi bio u nekom položaju koji ti nije odgovarao sa nekog geopoložaja, geolokacijskog položaja, lupam, ti si, ne znam, u malom okrom lugu, pa nisi mogao dođeš, imao si situaciju u Beograd, Karaburma, jedan put, drugi put da se organizuješ, sve da stane, da krene nama, ti to nisi iskoristio. I onda dolazi sada Novi Sad. Mislim, svaka čast ove porodice, sad, kad smo ga dolazi, svaka čast ove porodice iz Topole i ova žena i ovi ljudi su jaki kao beton. Znači, oni su organizovani, bratno, oni nije od tvog ne zavise. Ovo je stvarno, ovo je stvarno primjer za vidjeti, iz Topole su došli. Ako su oni mogli iz Topole da dođu da se organizuju jednom kombiju sa 8 sedišta, mislim da svako mogu dođe da se organizuje. Imate soka, imate sve živo. Ovaj vam je pripremio sve moguće načine transporta, možete da uživate. Mogu da te pitam nešto? Pitaj me, brate, znaš, svašta bih rekao, moram da se... Ljubim ti duš. Mi smo iz Beograda dolazili u Novi Sad za parče, zelene površine, za drvo, za sodro, za ovo. Pa su te teme, brate, bitnije od ove dece? A da me sad ne shvatiš pogrešno. Znaš kako se mobilišu novosađani, pa ne znam, ja urušenam ovo, pa ova oaza, pa ove ptice, pa zaštićene vrste, pa keru slomili nogu, imamo to. Čekaj bre za decu, brate. Da, dobro si rekao, a tiče se toga da se radi o sudu kao nezavisnoj grani i da imamo jedan totalno nepolitički skup, ništa, ono što se da kažem, etiketira, što se targetira, ti i ja smo toliko stvari na ulici prošli, bili smo... Ti kao takav si ukarakterisan, etiketiran, da si ubačen element tamo gde si došao da probiš medijski mrak, da im daješ pomoć. A dobro. Od tvog krsnog hoda 2019, 20, 21. po zimi, kiši, snegu, studentima si davao podršku. Kad je trebalo svi da izađu tebe da podrže, kad si otet na tom kružnom toku, te večeri svi su ti okrenuli leđe. A to... Prvi, evo, kad pričamo o velikim kanalima, prvi Srbin Info. Da? Koji je
na prstu dupe bio i sa tobom i sa svima ostalim. Ja sam sve te kanale prozivao i dok sam bio na Karaburmi i nakon toga i u Novom Sadu na protestima uvijek. Jer imam puno pravo da vas prozivam zato što je prošlo, a ne računam ova tri, to su moje neka tri lična penala za koje smatram da narod treba da odreaguje. Ali gledamo samo jednu širu sliku. Vi ste ovdje imali, ako gledamo samo vaše šanse, imali ste preko 40 šansi koje niste ne iskoristili, niste ni i od toga uradili. Čekaj, imate upaljene monetizacije, imate na mjesečnom nivou po ko zna koliko miliona pregleda, pa šta vi mislite da se mi zakopčavamo na leđa? No. Čekaj, šta je bitno, samo da pravite medijski, što kažu ovi klinci, hype, kao dižete masu, kao vi uzimate neke tabu teme, tabu goste. Skidaju gaće da dovedu Nestorovića Smrada, razumeš, ono da im gostuje da bi imali pola miliona pregleda da mogu da prežive mjesec. A to? Kako zbre nije sramota, evo, paraziti. Sjeti kuće, brate, ono. Društveni paraziti. Sjetite, bre, kuće sa tim tastaturama, čovječe. Ovi ljudi su bežali s posla, ono, beže sa svim mogućih strana, došli su tu sa decama u kolicima, razumeš, ono, prepoznali su pravu priču, dolaze ljudi sa svih strana, evo ti. Ja ne znam, ovo treba nas da je sramota, čeo šta smo mi dozvolili. Da se ova šaka ja da voza, razumeš, da nas malo tretira. Mi, ono, mi koji ovaj narod krvlju natopljeno sa svih strana, od naših predaka, evo, do dana danas, ja ne znam, preci nam se okreću kao kardanska osovina u grobu. Znači, treba da izađu sve da se šamaraju. Znači, kad sam bio na Karaburmi, rekao sam, treba da delimo sendviče i da lupamo šamare od prizemlja do 10. sprata. Koji je vama kurac ljudi, ono, tako da vam kažem, kad vi ti si koliko puta prso, brate, znaš koliko se ja danas uzdržavam, brate, ono, idem 3,5 sata live, brate, moram da biram šta će pričati. Ja, da mi ne bi rebra lomili ovi majmuni koji sa svih strana stoje u civilu i u uniformu. Majmuni koji radi direktno protiv. Ovo imaš ne možeš da imaš jači dokaz, brate, znaš, ne možeš imati jači dokaz, dobio si sudski postupak. Sudski postupak na strani porodice. Ti sad, recimo, okrivljeni, ja oštećeni, ili ti oštećeni, ja okrivljeni. Ima ono zaglavlje na poziv za sud. Ukoliko se okrivljeni i oštećeni ne pojavi, Ministarstvo unutrašnjih poslova je dužno da to lice privede na ročište istog trenutka. No. Znači, ako Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao takvo, dolazi i tog nekog okrivljenog ili oštećenog privodi istog dana na sudsko ročište. Pa ovdje imaš gotovu sudsku presudu. Zar ti, kao Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao neko ko je na teretu naroda, kao neko ko se finansira iz našeg džepa, kao takav treba tu sudsku presudu da kao takvu prevedeš u korist porodice. Jer ta porodica je dobila na sudu i sve te navode bacila u vodu. Jer to što su oni uradili, ja ne znam, evo, čovjek koji je iza kamere, moj veliki prijatelj, je i sam rekao da ako padnemo na ovom testu, ako im ovo prođe, ako ovu urnišu, da smo, što ti kažeš, posle toga gas. Kao da je rampa pala i formula izlazi. No. Znači, ovo je vožnja u Luna Parku bez žetona. No. Zašto? Taj Luna Park bi bio mnogo funkcionalniji da mi kao narod govorimo. Ne znam šta da poručim tim ljudima, ne znam šta da im kažem. Osim da evo ti si im isto mnogo puta rekao, ja ću reći, ljudi, vi ste pičke. Vi ste takve pičketine, kad vidite ove majmune u uniformi, vi se od njih sklanjate, vi se njih bojite. Koga se koji kurac bojite kad vi njih finansirate? Šta oni mogu da vam urade? Jeste vi u nekom prekršaju? Da ste u nekom krivičnom prekršaju? Da ste u nekom najobičnijem prekršaju? Zbog čega? Jer vama neko brani da vi iskažete svoje mišljenje? Ovo je čovjek iza kamere, Srđan. Gomila ljudi koji su učesnici protesta, koji su izlazili na ispravne priče, na neispravne priče, da pokažu kako neispravno izgleda i pokažu kako ispravno izgleda, trpe posljedice razno razne. Vas me boli kurac, evo te vi gledate reality, kad će da izađe ova, kad će da ispadne ona, kad će da glasate i ostalo, ko će izburete da izađe. I evo, mogu da ti samo jednu stvar koju isto, jako ne... Evo, pošto si ti u tom svijetu, da kažemo, na YouTube-u, brate. Ovaj narod sve zanima osim ovakvih stvari. Znači, ko jede, ovi youtuberi, kurve, devijantno ponašanje, promocija, alkoholizma, seksa, reality to. Tu su pregledi neverovatni. A ovdje što ti kažeš, brate, nemaju muda, brate, ne sme bre. Ja ne kažem da neko treba piše komentar da s tim ima krivičnu odgovornost. Ali, brate, ili imaš makar muda, brate, da kažeš javno da ti nešto smeta i da se poistovetiš s ovim problemima, ili što ti kažeš, brate, sad jebu nas, sutra će vas. Jer ova je država došla, bojimo se ovna, bojimo se govna, a kad ćemo da živimo, brate? Hvala ti puno, brate. Vidi se to u tvojim očima. Ja te dugo nisam bio video, zadnji put kad smo se vidjeli prošli put na pravdu, ja sam ti u očima video. Ono što ja kad ugasim live, se preispitujem. Ja sam i narodu rekao, ja sam krenuo kao oponent režima,
pa sam video da i od ove opozicije nema golo kurca i rekao sam da ću ući u treću fazu gde ću biti oponent mom matičnom narodu. Jer, brate, džabe, možda ja i ti znamo. Da, ja sam došao na ideju da pravim skeče. Pa ne. Evo, radim sve kako bi sakupio pare za GoPro kameru i kako bi sakupio pare za novi računar. Da mogu da renderujem, da mogu da editujem i da s tim GoPro mogu da snimam. Snimaću retardirane ljude, Buras. Znači, verovao ili ne, kamionska prikolica na kvadratni metar nam je malo. Šta se govna nakotilo. Pritom i tog zdravog semena što imamo, to zdravo seme se boji. Ja ne znam ni kako bih nazvao. Ja ne znam. Oni nisu zaslužili što je budu pomenuti. Znači, ne smiješ biti prva i osnovna stvar, šta god staviš u obzir ovde, ne smiješ biti sramota svojih predaka. To nikako. To nikako. Da li sad došao i izašao live ovde, snimao ili snimao tamo, ako nosiš tu potrebu da budeš kao čovek, šta tražiš onda na internetu, šta tražiš u live ovde, šta si dobio s tim? Šta dobiješ s tim? Sad sediš kući, gledaš, to se sad ti kao nerviraš i sad ćeš tamo da na nekom portalu ispišeš ne znam koje kakve komentare na tri neka različita naloga sa nekim lažnim identitetima i ti si svoju savest mirio. I dalje ti ostaje gomila nerešenih problema. I ti kao takav truneš iznutra. Prosto, ne znam, gutam knedle, trudim se da šta god da gledam, vidim. Samo molim Boga da ne upalim live, jer desit će se... Puko je live na Facebooku dok si pričao, zanimljivo. Znači, traje 7 i nešto danas, sati. Meni je danas live puko 3 puta. Ajde. Čim sam otvorio vrata jutro, stao ovde, otvorio vrata, zatvorio, ajde, vidimo se, okrenuo se, pao mi je live ceo, brate. Ne znam šta se desio. Nama je krivo ako mogu administratori da odu na Facebook i da napišu ili da ostave link administratori, pošto evo na YouTube-u još uvek radi, na Facebooku je puko, neću ga više ni paliti, ali to su neverovatne stvari. Ne, muka mi je, brate, muka mi je, nije mi muka od njih, brate, oni nisu nikakav problem. Muka mi je od nas, brate, od nas mi je muka. Ne znam šta, ne znam, ne razumem, brate, kakav se vid pički je uvukao u te ljude, čega se oni boje, sopstvene senke, brate. Šta možeš da izgubiš, brate, kad već ništa nemaš? Sve si izgubio. No. Samo je pitanje vremena kad će ti preći preko praga i odvaliti te kao kantu. No. Neće ti biti ni žunića, ni acke, da ti idu live sa lica mesta. Neće. Jer će sjebati nas, pa će doći posle po vas. No. Idu selektivno. A ono što znamo ti i ja, i što znaju ljudi koji su sve ovo iskusili na svojoj koži, to je jedna najbitnija stvar, je da se oni nas boje, brate. Kad bi samo to znali, ja uđem u sudnicu, sam se branim u postupku, njima se tresu ruke. Brate, ne možeš da se tresu ruke, ne možeš se bojiš ako ti je savest čista. Ne možeš. Radi sve protiv zakonito, fingira se, pakuje se. Ako prođe, prođe. Ovo je sramota, brate. Ali ovo nije sramota njihova, ovo je naša sramota, što smo mi ovo dozvolili. Znaš, eto tu je. To je najveći problem, mislim, ako sam praštajte šta god da sam, ne mogu, držim svašta nešto u sebi već duži vremenski period, ne mogu, teško mi je, brate, teško mi je, prosto, ne mogu da opišem kako se osjećam. Svaki dan se osjećam kao govno. I sa svakog protesta sa kojeg dođem, stane mi ceo svet, 7 dana ne mogu da se dignem iz kreveta, ono, bukvalno padnem, ono, ne mogu da funkcionišem, koliko me sve to pogađa. Ja da mogu, ja bi sve uradio za vas, evo, vi da sedite za života kući, i ovaj Srđan isto, dao je svoju porodicu, sve je stavio na tasa, život, sve je stavio na tasa. Šta treba da radim, ne razumijem. Da dobijemo na glavi, glumimo cirkuzanti, što kaže Bojan Savić, snim kako se svađa s policijom, 300.000 pregleda, snim nešto konstruktivno vezano za kućić i ostalo, gleda 3.000 ljudi, kao koga brine, koga boli uvoz, kao domaće životinje, kao nešto. No, hvala ti puno. Tražite, brate, reality, mislim, ono, jezivi ste, majke. Hvala ti puno.